Ako vam vaša intuicija govori da je sledeća nedelja važna, ovaj video je za vas. Pozdrav svima, dragi moji. Ovo je tarot otvaranje za horoskopski znak Jarac za nedelju od 25. do 31. maja, znači poslednja nedelja maja. Ovo će biti generalno tarot otvaranje. Dragi Jarčevi, kao i uvek, tarot karte, oracle karte, stavit ću neke kristale i pred kraj videa moći ćete da postavite svoje 3 pitanja i da dobijete na njih odgovore da, ne ili možda. Vidjet ćemo šta vam sledeća nedelja donosi, kakve su energije i kako da ovu nedelju koja dolazi iskoristite i provedete onako kako je za vaše najviše dobro. Ovaj video može da bude za vas ukoliko je vaš horoskopski znak ili podznak Jarac ili ako imate mesec u Jarcu. Ajmo da vidimo, Jarčevi, glavna energija ove nedelje. Paž novčića, snaga i sud, hrabrost za neki nov početak i hrabrost da se suočite ovde sa nekom prošlošću, da vidite šta je bilo okej, šta nije bilo okej, ali da ne optužujete sebe. Znači, prosto da hrabrost da se suočite sa istinom vezano za prošlost i da prihvatite lekcije koje su ta iskustva donela. Možemo da krenemo dalje tek kada sklopimo mir sa prošlošću. Jedan od načina da sklopimo mir je da sagledamo sve što je bilo kao deo jedne veće životne lekcije i na taj način da prihvatimo, da vidimo, bez obzira što možda nešto nije ispalo kako smo mi želeli, da ne osuđujemo sebe zato što smo radili stvari na ovaj ili na onaj način ili nismo radili uopšte, nego znači samo prihvatiti činjenicu da kako god da smo radili u prošlosti, odnosno kako god da ste radili u prošlosti, Jarčevi, radili ste najbolje što ste znali i umeli, činili ste najbolje, učinili ste sve što je bilo do vas. Prema tome, ako nešto i nije uspelo, to je zato što u tom, mislim, ne treba da krivite sebe, prosto nije uspelo, jel? Ali treba da shvatite da ste učinili sve što je do vas, dali ste sve što ste mogli i zbog toga ne treba da optužujete sebe, ne treba da krivite sebe, ne treba da kinjite sebe ako nešto niste ostvarili što ste želeli, nego zapravo treba da shvatite to kao jedno iskustvo, kako da kažem, put do uspeha, do ostvarenja uspeha je popločan stazom na kojoj je neuspeh vrlo, mislim, ne može da se izbegne. Svaki neuspeh je zapravo vas vodi jednu stepenicu bliže ka uspehu, svaki neuspeh je zapravo odloženi uspeh, ali ne znači da uspeh neće doći. Jako je bitno da, pazite, ovo ne mora da bude vezano za posao. Ja kad kažem uspeh, prva asocijacija je posao, može biti bilo šta u životu. Znači, jako je bitno da iz nekih iskustava koje su bila izazovna, da izvučete lekcije, da ne krivite sebe, da ne kinjite sebe, nego da oprostite sebi što ste činili, šta god da ste činili ili niste. Oprostite sebi i krenite dalje i sad uradite drugačije, dragi Jarčevi. Ajmo da vidimo šta vama dolazi. Opa, ljubavnici. Neka odluka u ljubavi. Jarčevi, neka komunikacija ovde vezana za ljubav dolazi jako brzo. Znači, ljubavnici, osmica štapova, šestica novčić. Jako brzo dolazi ovde neka komunikacija. Neka osoba u ljubavi ovde dolazi, vrlo je moguće sa ovim pažem novčića da je neko potpuno nov, neko koga ne znate od ranije i da će vam ta osoba zapravo pomoći da neku prošlost lakše ostavite iz sebe, da odete od neke situacije. Za neke od vas ovo već početkom nedelje može biti neki novi susret, Jarčevi, šestica novčića, ova osoba, da kažem, dolazi sa ozbiljnom namerom, želi da uzvrati istom merom. Imamo kartu ljubavnici. Ovde ljubav sasvim moguće da procveta ove nedelje. Evo da vam kažem, ne bi me čudilo da je ovo stvarno sve vezano u znaku ljubavi i ovde se brzo dešavaju, ali nije nestabilno. Znači, sa šesticom novčića ovo može biti lepa, uravnotežena ljubav, veza, jel?
ali nešto ovde počinje iznenada. Niste očekivali, niste ni tražili ljubav, možda ste tražili nešto vezano za karijeru, ali dolazi, eto, jače i dolazi ljubav. Izazov za vas, 10 mačeva, da zatvorite neka stara vrata, dragi jarčevi, da shvatite da vi imate, moram da kažem, vrlo je moguće ovde sa 10 mačeva i carem, vrlo je moguće da imate neku situaciju u vašem životu, evo 7 mačeva, imate osobu koja možda izbegava da preuzme odgovornost, koja pokušava da se izvuče, koja pokušava da izmanipuliše, kako da kažem, na svakoj strani, da nešto za sebe dobija, da ne da dovoljno. Jel, ako imate neku situaciju gde dajete, a vraćaju se mrvice, gde neko muti, jel, gde neko samo smišlja izgovore zašto nešto ne može, a vi kao tu nešto sad čekate da ta osoba nešto ne jarčevi, nemojte čekate, nego stavite tačku na to. Znači, ne postoji ove nedelje ne treba nikakvom odnosu gde ste, kako da kažem, gde postoji manipulacija, gde stvari nisu jasne, gde vam nije jasno šta neko stvarno želi, gde nemate poverenja u osobu, znači gde vidite da se neko već okreće kako vetar duva, čas ovako, čas onako. Ne treba da ima mesta za takve odnose u vašem životu. Ove nedelje, jarčevi, stavljate tačku na neki takav odnos sa nekom totalno ovde neozbiljnom i prevrtljivom i manipulativnom osobom, kao da ste čekali da ta osoba uradi nešto što ona zapravo nije u stanju, a onda vi radite, onda vi zapravo donosite odluku da nećete više to da trpite i tu ćete, imam osjećaj, sa carem preseći i to je dobro jer tu, kako da kažem, uzimate moć, jel, u svoje ruke i osjećate se jako jer donosite važnu odluku u vašem životu. Znači, ne stavljate vi tačku na neku dobru priču, stavljate tačku na nešto što vas je energetski trošilo, što vas je koštalo živaca, jel, sa 10 mačeva, na neku situaciju koja donosi neizvesnost, osobu koja je, ono što kažu, znate, siguran je ko vrbov klin, eto. Tako da treba uzeti moć u svoje ruke, treba biti jak i treba staviti tačku gde treba da stavite gde god da vi osjećate da treba, jel? Ne treba da ovde budete u odnosima, nije bitno koji je tip odnosa, sa osobama koje čine da se vi osjećate malo, da se osjećate nemoćno ili bespomoćno, to vam ne treba ni prijateljski, ni porodično, da porodicu nekad morate, ali možete da svedete na minimum, ni ljubavno, jel? To vam stvarno ne treba. Tako da, jarčevi, preuzimate ovde moć u svoje ruke i odgovornost i stavljate tačku na neki odnos gde prosto, kako da kažem, besmisleno uraditi bilo šta drugo. Zato što je osoba manipulativna, izbegava situaciju, večito vas ono prevede žedne preko vode. Mislim, ne večito, ali ono, kao jarčevi uradila je to jednom, drugi put neće moći, jel? Ok, ajmo da vidimo sada koji je savet za jarca. Imamo kartu umerenosti, ravnoteža, imamo kartu kraljice novčića, fokus i imamo 8 mačeva. Ok, jarčevi, jako je bitno da vi ove vaše negativne misli ostavite da spavaju. Ne znam kako da nazovem. Pazite, ovo su neke negativne misli kojima vi sabotirate sebe. Vi mislite da u nekoj situaciji, moguće da ovde dolazi neka nova ljubav, ali vi mislite da u nekoj situaciji nema izlaza i da nešto morate da trpite, a izlaz uvek postoji, s tim što nekad izlaz ima cenu koju mi nismo spremni u našoj zoni komfora, ne nekad. Izlaz često ima cenu. Izlaz uvek ima cenu koja nas izvodi iz zone komfora, pa puno nas nije spremno to da plati. Ali, znači, niste zaista zarobljeni u situaciji, niste zaista vezani u situaciji. Jarčevi, ovde prekinite da mračite i da gledate na negativno. 8 mačeva, kraljica novčića su karte fokusa, znači ovde pustite negativna uverenja,
skinite povez preko očiju, pogledajte stvari kakve jesu, znači kakve jesu, a ne kako vam neko servira ili kako biste ovo sedmica mačeva, što je babi milo, to je se i snilo, jel, kako biste vi želeli da bude. Kraljica novčića, jako je bitno budete optimisti i sa kraljicom novčića stvari se brzo manifestuju i jako je bitno da gledate u ono što je pozitivno, ono što želite da vidite Jarčevi u vašem životu, ne u ono što ne želite. Znači da skinete povez, a onda da gledate u ono što je dobro, u ono što vas čini srećnim. A onda sa kartom umerenosti potrebno je da balansirate. E sad, to je ravnoteža u svakom smislu. Karta umerenosti kaže ravnotežom do zdravlja i ravnotežom do isceljenja. Znači ovo je ravnoteža vezano pre svega za životne navike, za ishranu, hidrataciju, koliko radite, koliko vremena se odmarate, koliko ste sami, koliko vremena provodite sa nekim drugim, kakvi su ti drugi, da li nešto trenirate, bavite se nekim, kako izgleda za vas, zdrav život, htjela sam kažem, bavite se nekim sportom. Sa kartom umerenosti, znači ravnotežom se postiže i isceljenje i zdravlje, tako da jeste ove nedelje savet Jarčevi da stavite sebe na prvo mesto, što kaže i kraljica novčića, da pustite ova negativna uverenja, da razmišljate pozitivno i vrlo brzo pozitivno će i da se ostvari nešto lepo za vas. Ok, ajmo da vidimo šta Jarčevi treba ove nedelje da vam bude prioritet. Devetka mačeva, upravo da sredite ovaj vaš monkey mind. Ja kažem monkey mind zato što tu ima 1001 misa, ovo je vaš koji je pun misli koje ne možete ni da kontrolišete više šta je sve tu, kao neko smeće, jel? Ali ovde je, znači, treba da vam bude prioritet da nađete mir, da se fokusirate na ono što je pozitivno, da uspostavite ravnotežu, da bi ova devetka mačeva da bude jako bolna i zamorna, da bi da kažem, bol devetke mačeva prestao, da biste prestali da se vrtite tu u začaranom krugu. Evo ga, kralj mačeva. Ovo je, znači, devetka mačeva, kralj mačeva vidi istinu i preseca ovde kroz iluziju i ne prihvata nikakva ovde sa devetkom mačeva scenarija, da kažem šta bi bilo kad vi ovde razmišljate unapred. Kralj mačeva to nema sa tom kartom. Nema, samo jasnoća cilja u kom pravcu idemo i kralj mačeva zapravo donosi jasnoću. Možda se vi ovde nervirate, Jarčevi, ne znate šta ćete pre, ne znate na koju ćete stranu, razmišljate mnogo unapred, a onda kralj mačeva dođe i kaže stani. Stani, polako, korak po korak, jel, ajde da vidimo šta je, koji je tebi cilj najvažniji. Tako da ovde vama prioritet jeste koji je vaš cilj ovde za ovu nedelju. Znači, jeste neki cilj 1, ne 50, i ono što je bitno, treba u vezi tog cilja da budete pozitivni, ne da upadnete ovde u ovaj negativni krug, odnosno u ovaj začarani krug negativnih misli. I imamo devetku štapova. Jarčevi, vi imate, vidite kako je ovo interesantno, osmica štapova, devetka štapova, osmica mačeva, devetka mačeva, s tim što mačevi imamo i desetku i sedmicu. Sve ove teške karte mačeva, može da se desi da će ove nedelje, znači ljubav će svakako da pokuca, ovo je 100%. Moguće da će jako teške misli da vas more, što se tiče te ljubavi, moguće je da ćete ostati hladni, da ćete možda doneti odluku da se zatvorite zato što ovde imate možda neka negativna uverenja kad je ljubav u pitanju, možda ste izgubili poverenje u ljubav, možda vas je ovde neko totalno kako da kažem, povredio i sad vi, Jarčevi, eto, ljubav kuca na vrata, a vi sad da li ćete pustiti ljubav unutra, ne znam. Ono što je bitno ovde, da donesete odluku sa mesta jasnoće, znači da sagledate istinu ovde, ovo vezano za ovu vezu, za ljubav, za osobu koja dolaze, sagledate suštinu, istinu, stvari kakve jesu i onda sa mesta ravnoteže da odlučite. Ne treba da odlučujete sa mesta straha,
niti sa mesta nekih, da kažem, emocija, ono, ne znam koliko, wow. Ne, nego odluku ljubavi donesite hladne glave. Ok, jarčevi. Ajmo da vidimo sada, na dnu špila imamo papu, trojku novčića, kočiju, osmicu novčića. Neko definitivno hoće ka vama. Jarčevi, za neke od vas, pa ovako, meni se ovde prepliče energija posla, poslovnog usavršavanja, poslovnog uspeha, a opet imam osjećaj da neko sa kočijom ovde dolazi ka vama. Dragi jarčevi, možda je nešto, mada su obe karte ovde, trojka novčića i osmica novčića. Htela sam kažem možda je nešto ili neko vezan za radno mesto. Sa kartom pape ovo je ljubav koja vas izvodi iz zone komfora i isto tako sa kartom pape jarčevi, ovde ste vezano za prošlost. Ovo je potvrda da ste naučili važne lekcije. I ja mislim da vi ovde sa 10 komačeva prošlost ostavljate iza sebe i da vi nećete više prihvatiti, ne dolazi u obzir sa kraljem mačeva da prihvatite neka, da kažem, sumnjiva lica, sumnjive osobe. Znači, ne dolazi u obzir, jarčevi. Mislim da se zapravo sa ove nedelje iseljujete sa kartom umerenosti. Ljubav dolazi, ali vi ovde, znači, obazrivi jeste i vi birate ovde kojim ćete putem ići. Znači, možda ne morate ovo da prihvatite na ovaj način, možda može i drugačije, jel? Ali vi birate put, jarčevi. Ove nedelje sa kraljem mačeva vi birate svoj cilj i birate svoj put. Da ne kažem, krčite sebi put. Da, zanimljive karte, vrlo. Ok, sad ovako, vi sad možete polako da smišljate ova vaša dane pitanja, ja ću izvući oracle karte. Znači, mislim da osoba koja dolazi želi jednu lepu, uravnoteženu vezu, ali vi ovde treba da stavite tačku na neko problematično iskustvo zbog koga ste vi, da kažem, kao da ste još uvijek zaglavljeni u prošlosti, jarčevi, niste to pustili, odnosno to i dalje na neki način drži vas. Kako će da vas pusti? Tako što ćete ovde pogledate situaciju racionalno. Sud, kralj mačeva, da oprostite sebi i da krenete dalje i da se otvorite za novu priču. Ajmo da vidimo jarac za nedelju od 25. do 31. maja. Izvući ću rukom, imamo tender embrace, definitivno nova ljubav dolazi, jarčevi. Ajmo ovde da vidimo jarac za nedelju od 25. do 31. maja. Imamo ovde nov početak. Pa lepo, vidite ovde, bilo je teško, bili su neki crni oblaci, ali oni se sada razilaze. I sad je novo vreme za vas, dragi jarčevi. Ajmo jarac za nedelju od 25. do 31. maja. Imamo kartu empatije. Dobro, ovo kaže budite nežni i blagi prema sebi i saosećajte sa sobom za ovu prošlost. Upravo budite saosećajni i pokažite empatiju pre svega prema sebi jer je bilo teško. Nemojte sebe da kinjite, zaista jarčevi, radili ste najbolje što ste mogli. Ajmo da vidimo jarac, ovo maca neće nikad, kaže speak your truth. Kaže, budite hrabri da kažete vašu istinu. Nema laži, nema prevare, nema manipulacije, pa sad tako je kako je. Ok, jarčevi, ja ću vam staviti 3 ahata sada. Mislim da će biti sva 3 ahata. Za grupu 1 lila ahat. Hoće, samo da ih dohvatim. Za grupu 2 plavi ahat i za grupu 3 roze ahat. Ajmo sada, zamislite vaša da li pitanja, možete pitate šta god hoćete, zdravlje preskočite. Svi vi koji pitate zašto nema zdravlja u videima, neće biti zdravlja. Neće ga ni biti jer je zdravlje ozbiljna priča, zdravlje nije za igru i za zdravlje se ide kod lekara. Ako hoćete da znate o svom zdravlju, idite na preglede. Idite kod ljudi koji su obučeni da vam daju odgovore o vašem zdravlju. Znači, zdravlje ne radim u tarotu. Tačka. Ok. Tako da ako vas zanima zdravlje, možete slobodno da preskočite ovaj kanal. Idite kod lekara. Ok, ajmo da vidimo. Znači, možete pitati bilo koja druga pitanja.
šta god želite, da li pa bilo šta. Ajmo da vidimo za grupu broj 1 za Jarca 3 karte. Možete i da zapišete sebi ta pitanja. Sad ćemo da vidimo koji su odgovori. U ovom špilu imamo karte da, ne ili možda. Za grupu 2 3 karte za Jarca. Evo ga. I za grupu 3 karte za Jarca. Znači imamo 3 boje ahata. Prva grupa lila ahat, druga grupa plavi, treća karta roze. Ajde sada pogledajte, intuitivno osetite gde će koje pitanje biti. Možete da zaustavite video i ja ću krenem. Jarčevi, ukoliko ste izabrali grupu 1 i ovaj prelepi lila ahat, odgovor na vaše pitanje da li, imamo garantovano, imamo nema šanse i imamo nikada. Ovo je ne. Jarčevi, prva grupa, odgovor na vaše pitanje ne. Ukoliko ste izabrali ovaj prelepi plavi ahat, Jarčevi, odgovor na vaše pitanje da li, moguće je, nemojte da računate na to sigurno. Ovo je odgovor da, Jarčevi. Ukoliko ste izabrali ovaj roza ahat, odgovor na vaše pitanje da li, Jarčevi, je potvrdno. Da, ovo će biti da, Jarčevi, ovo je vrlo jako da za grupu broj 3. Ok, dajte da stavimo još neki kristal, stavit ću ovaj lepi dimni kvarc, stavit ću oranž aura kvarc, moj novi omiljeni kamenčić, i stavit ću aqua aura kvarc, da imamo kontrast. To bi bilo to, dragi Jarčevi, sve najbolje vam želim vam, znači, puno hrabrosti, puno uspeha, puno ljubavi i puno sreće u ljubavi, naravno najviše ljubavi prema sebi. Možete da komentarišete u ovom videu ako vam je poruka rezonovala, možete da napišete šta vam je bilo najbitnije ovde što ste čuli i šta vam je najviše pomoglo. Ako nećete to da pišete, možete da ostavite srca u komentaru, primam srca u svim bojama, a i odgovaram srcima. I ako vas je ova poruka na neki način dodirnula, pokrenula, ako vam znači i želite da uzvratite, možete to možda, a ne znate kako, jel, možete to možda da uradite preko opcije super thanks. Sve najbolje vam želim, dragi Jarčevi, beskreno vam hvala na podršci i vidimo se ponovo u sledećem videu.